Da se najprej javno zahvalim ministru Udovičiću, mi, da tako kažem, nekako smo u redovnoj komunikaciji, on redovno obilazi Pirot i upoznat je sa radom lokalne samouprave Pirot i u sportskoj i omladinskoj politici. Danas smo obišli malo osnovnu školu Sveti Sava, donirana je neka oprema, hvala na toj opremi. Nalazimo se i u ZIP centru gde je nekada bila kancelarija za mlade, a sada smo to pretvorili u jedan uspešan prostor gde mladi preduzetnici, pre svega iz IT sektora, nalaze svoj posao, naravno i svoj prihod i želimo da ovo promovišemo i da širimo. Obićemo naravno i neke sportske terene, sportsku infrastrukturu, da vas samo podsjetim da je ministar otvorio bazen, ja sam jutro zbio na bazenu, sve je top. Trenirati? Kao i uvijek, pomalo i gužba je, što mi se sviđa. Sada radimo i otvorene plivačke bazene, da obaveste ministra da smo u okviru sportskog kompleksa kupili hotel stadion i sada smo vlasnici celokupnog tog prostora, dakle zatvorni bazen, otvorni bazen, svi sportski tereni, hotel stadion i sada ćemo uraditi teren sa veštačkom travom. Svaka čast. To je neka naša ideja da se razvijemo i u sportsko-turistički rekreativni centar jugoistočne Srbije, a da imamo potencijala možda i za nešto više od toga, nekog komercijalnih sadržaja. U svakom slučaju, saradnja sa ministarstvom je odlična, dobra i očekujem da se tako i da u narednom periodu bude, da se nastavi. Pa da, imamo dakle i neke nevladine organizacije i neke naše institucije koje direktno apliciraju kod konkursa ministarstva, imamo neke zajedničke projekte i radit ćemo na tome i u buduće. Dakle, da ponovim, saradnja je dobra, ministar je upoznat sa radom lokalne samouprave i u takvim razgovorima mi nalazimo neke nove projekte na kojima ćemo sarađivati.